Evanđelje po Marku 13. glava. Proroštvo o razorenju hrama. I kada je izlazio iz hrama, reče mu jedan od njegovih učenika: Učitelju, vidi, kakvo kamenje, kakve građevine. A Isus mu reče: Vidiš li ove velike građevine? Neće ostaviti ni kamen na kamenu koji neće biti srušen. I kada je sedeo na Maslinskoj gori prema hramu, pitahu ga nasamo Petar i Jakov, Jovan i Andreja: Kaži nam kada će to biti i kakav je znak kada će se sve to svršiti. A Isus poče da im govori: Pazite da vas ko ne zavede. Mnogi će doći u moje ime govoreći da sam ja, te će zavesti mnoge. A kad čujete za ratove i glasove o ratovima, ne plašite se, jer to mora da bude, ali još nije kraj, jer će ustati narod na narod i carstvo na carstvo. Biće zemljotresa po raznim mestima, biće gladi, to je početak nevolja. Ali vi se čuvajte, predavat će vas sudovima, pa će vas tući u sinagogama, izvoditi vas pred namesnike i careve, mene radi, za svedočanstvo njima. Treba najpre da se propoveda evanđelje svima narodima. A kad vas vode i predaju, nemojte unaprijed brinuti šta ćete govoriti, nego što vam se da u onaj čas to govorite, jer nećete govoriti, nego Duh Sveti. I predaće brat brata na smrt i otac dete, ustaće deca na roditelje i ubijaće ih. I svi će vas mrzeti zbog moga imena. Ako istraje do kraja, taj će biti spasen. A kad vidite da gnusoba pustoši stoji gde ne treba, koji čita neka razume, tada koji su u Judeji neka beže u brda, ko je na krovu neka ne silazi niti ulazi da uzme što iz svoje kuće, i ko je u polju neka se ne vraća da uzme svoj ogrtač. Teško trudnim ženama i dojiljama u te dane. Molite se da to ne bude zimi, jer će ti dani biti nevolja kakve nije bilo od početka stvorenja koje Bog stvori do sada i neće biti. I da Gospod ne skrati dane, ne bi se spasao nijedan čovek, ali zbog izabranih koje izabra, skratio je dane. I ako vam tada ko kaže: Evo, ovdje je Hristos, eno onde, ne verujte, jer će se pojaviti lažne mesije i lažni proroci, te će činiti znake i čuda da bi zaveli izabrane ako je moguće. Ali vi pazite, eto, sve sam vam unapred kazao. Dolazak Sina čovečijeg ne zna ni dan ni čas. Ali u one dane, posle te nevolje, sunce će pomrčati, mesec neće davati svoje svetlosti, zvezde će padati sa neba, sile nebeske će se pokolebati i tada će vidjeti Sina čovečije kako ide na oblacima s velikom silom i slavom. I tada će poslati anđele i skupiti svoje izabrane od 4 vetra, od kraja zemlje do kraja neba. A od smokve naučite priču, kada već njena grana omekša i prolista, znate da je leto blizu. Tako i vi, kad vidite da se ovo zbiva, znajte da je blizu, pred vratima. Zaista kažem vam da ovaj naraštaj neće proći dok se sve ovo ne zbude. Nebo i zemlja će proći, ali moje reči neće proći. A u onom danu ili času niko ne zna, ni anđeli na nebu, ni sin, nego samo Otac. Pazite, bdijte, jer ne znate kad je vreme. kao kad čovjek polazeći na put ostavi svoju kuću i ovlasti svoje sluge, svakome odredi njegov posao, a vrataru naredi da bdi. Bdite dakle, jer ne znate kad će doći gospodar kuće, da li uveče ili u ponoć, ili kad petlovi pevaju, ili ujutru, da vas, kad iznenada dođe, ne nađe gde spavate. A što vama govorim, svima govorim, bdijte.